Manje piva na žurci. Znaš, sam volao te zvukove iglicama i u crtačima. Zvoni bravo ono kad... Da, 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 sad se to kada zvoni. Ono bit, znaš. Oh, mama. Dexter, jure se kroz laboratoriju. Dexter, 100 km na te vrata. Ništa i dalje ima. Cow and chicken, to je samo list. Jedu ne bulje. Čekaj, jesu Simpsona završeni? Jedu bulje, kevra. Je li moguće? A kevi čal ne bih gori deo tela. Samo noge. Jebot. Nikad mi neće biti jasni ti mozgovi koji prave to. Vrat, to je... Već ti smišaš 20 godina. Pogotovo Stimp. Čivava ili mačka? Neka debela mačka, nenormalna, neuhranjena. Uhranjena i neuhranjena mačka. Pa ga zoomiraju ono dlake i ono... Da, da, bubuljice. Da, busline. Ono pulsira mu čivulja. Da, čito, to će stoji sad. Da, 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 neki glupi fore su imali. Žumantero.